priča non stop, naročito kao o tebi zadruga, kad god je ta zadruga, ti si negde sastavni deo toga. Da li kroz neke priče, sad ti mama. E sad vam prvo to te pitam, mama ti unutra. Sljedeća zadruga peta, tako, baba ide. Ćao, bako, pripremi se. Dok ne dođe baka, reci mi, kako ti se čini mama za sad? Mama je super, oslobodila se, volim što ustaje i govori svoje mišljenje. Na početku mi je bila onako kao mala bubica, bilo mi je žao na neke momente, ali vidim da se sad opustila. Ovi mlađi se staraju o njoj, to je lepo. Vidjet ćemo šta će biti, tek je počela, tako? Da. Dobro, sad ću te pitam, zato što spominješ se non stop, a eto, i onda se nekad oglasiš, nekad ne.